Evo nas u D danu, na 2 sata pred početak jedne velike manifestacije, počinje ono što smo željno očekivali, zašto smo se spremali. Mi u ovoj vlasti ovih 6 meseci, država ovoliko koliko je uradila. Tu smo na prvom velikom događaju, na jednom spektaklu koji će nam prirediti možda najbolji hor na planeti, hor Sretenjskog manastira, i odgovarat ćemo večeras na vaša pitanja. Pripreme su izvršene, po onome što dolazi do mene, uprkos kiši koja pomalo pada, sve je kako treba. Sinoć smo uradili probu, bilo je zaista spektakularno, ja vas pozivam, 6:30 da pogledate napolju, najpre ispred pozorišta, onaj spektakl koji će biti i koji je na neki način reprodukcija onoga što je Niš nekad predstavljao, uz viziju onoga što će Niš možda nekada biti. Tu smo da odgovorimo na vaša pitanja. Još jednom vas podsjećam da je ovo jedan od retkih dokumenata koji je opstao kroz vekove. 17 vekova postojanja Milanskog edikta govori o njegovoj veličanstvenosti, govori o onome što predstavlja za hrišćanstvo i što predstavlja za sve nas. Želim još jednom da naglasim da je ogromno zadovoljstvo u nama što smo domaćini prve od 6 velikih republičkih manifestacija koje će se desiti ovde, neke će se desiti van grada, van Niša. Ja ovom prilikom zahvaljujem Vladi Republike Srbije, kao predsednicima Odbora za proslavu Milanskog edikta, predsedniku Republike Tomislavu Nikoliću i njegovoj svetosti patrijarhu Irineju, na svemu što su učinili da ova proslava izgleda ovako kako će izgledati.